drevna misterija skrivana vekovima. Tajna opstanka ljudske civilizacije. Najteža jednačina srpske slagalice. Tri ti guram, dva ti vadim, čik pogodi, šta ti radim? Pripremite se za odgovore. Iz glave, 16. sezona, samo na RKG. Iz glave, 6. sezona, sa mnom u studiju Slađan Rakić, jedan od osnivača, odnosno ne jedan nego osnivač Eko Park Ilina Voda. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Drago mi je da te vidim ovdje u studiju, mada povod za razgovor nije baš prijatan, ali šta da se radi, dođe dani kada treba i o tome da se priča, nažalost. Iako bi to bilo sad sasvim nešto drugo, da je sreće pa da pričamo o Eko Parku Ilina Voda i onome što ste tamo napravili, što je zaista fantastično, i preporučujem svima vama koji niste nikada otišli da odete do Iline Vode, do Eko Parka, da vidite čudo nad čudima. Slađene, Eko Park Ilina Voda i svi vi došli ste u žižu javnosti, pod lupu javnosti, upravo zbog male Danice i njenog problema. Uključili ste se u akciju prikupljanja sredstava za transplantaciju, zato što ona tamo komšin, iz vašeg grada se kaže komšinica, ali naravno uključili biste se i da je bilo ko drugi u pitanju. Nažalost, svi mi koji smo se uključili u sve to i pomagali, nismo uspeli. Završilo se tako kao što se završilo, ali ipak ono što je ostalo za nauk svima nama, i koji su pomagali i koji nisu, jeste ova inicijativa za formiranje humanitarnog fonda. Pa da, znate, Vi ste imali sinoć neki sastanak? Pa da kažem kako je došlo do svega toga. Poslednjih dana počeli smo da dobijamo poruke, znate, da nam Kragujevčani upućuju poruke koji takođe imaju problema. Da. Sa lečenjem svojih najmilijih u porodici, traže pomoć od volontera Eko Parka. Sad mi dali smo mogućnost da izađemo baš svima u susret, znate, mi smo nevladina organizacija koja nema jedan jedini dinar. Da. Ni iz bilo kog budžeta. Da. Znate, tako da onda smo mi seli da vidimo šta ćemo dalje, kako ćemo. Skupili smo se tu, napravili jedan odbor koji već postoji od tih volontera. Imali smo sinoć sastanak na kome smo doneli odluku da pokrenemo inicijativu za, ne za osnivanje novog, možda i za revitalizaciju starog fonda koji nekad postojao u Kragujevcu još iz 1895. godine. O kakvom fondu se radi? Pa znate, to pa to je još Svetozar Andrejević. Je iz 19. veka. Jeste, 1825. godine u svom testamentu ostavio velike kuće u ulici tada Maršala Tita 93, znate, ona lepa kuća, i mnoge dućane, lokale i zgrade po celom gradu, upravo za fond. Što su drugovi komunisti, naravno, prebacili Crvenom krstu i to dalje otišlo. Sad mislim da je tamo neka kuća osiguravajuća u toj kući, a za ostalo i ne znam gdje su ti lokali, dućani njegovi, lozovi, biblioteku, i sad da ne odlazim u tu priču. A taj fond je ugašen, tako? Da, taj fond je predat na Crvenom krstu, Crveni krst je to valjda ugasio i taj fond više ne postoji. To je fond koji se zvao Zadužbina Svetozara i Andrija Andrejevića iz Kragujevca. Tako da eto, a pošto je Svetozar Andrejević, inače ktitor, to je taj čovjek koji je ostavio park nama u Ilinoj Vodi. Aha. Pa eto, ta povezana sudbina, kako se sudbina poigrala, park. Jest. I sve ovo što se dešavalo poslednji mjesec dana, tako da, opet kažem, stižu nam poruke i mi ne znamo kako ljudima da pomognemo. Ja sam gledao malo po internetu šta postoji od tih fondova zadužbina po Srbiji, ima dosta tih fondova, znate. Ali mislim da nijedan fond sistemski nije rešio punjenje fonda. Da, postoje fondovi koje osnivaju da razjasnimo ljudima, postoje fondovi koje prave, recimo, grupe građana. Da. Nas 10 se skupi, damo podsticaj, napravimo grupu udruženje građana i napravimo fond za humanitarnu pomoć, kao što se radi, ne znam, ovo za bebe, za inkubatore, za... A ima dosta tih može fondova, i moja emisija na kraju krajeva da napravi fond, može bilo ko da napravi fond, ali nije problem to, problem je sistemski rešiti. Sistemsko punjenje fonda. Da. To je osnovna ključna stvar. Lako ćemo sredstva da potrošimo ako sredstva imamo na računu fonda. Da. Tu već dolazimo do... Tu dolazimo do teškoća, začkoljica. I teškoće, i zakon o narodnoj inicijativi, zakon o referendumu i svega toga, tako da Eko Park kao Eko Park može da pokrene tu inicijativu. Ali plašim se da je potrebno uključenje cele javnosti grada Kragujevca. Kad kažem, počev od rektorata, sindikata, političkih stranaka, gradske uprave, škola, Unije prosvetara, nevladinog sektora, medija, da pokrenemo inicijativu jednu narodnu u skladu sa zakonom o referendumu i narodnoj inicijativi, shodno članu 64. statuta grada Kragujevca, treba da sakupimo
nekih 23-25 hiljade potpisa, to je 15% od ukupnog biračkog tela u Kragujevcu. I da se raspiše referendum na teritoriji grada Kragujevca. Znači, to je, što bi se reklo, formalni pravni put. 20 i nešto hiljada potpisa, da, podnese se Skupštini grada, koja je onda obavezna da raspiše referendum na kome se postavi pitanje koje vi formulišete, da, tako? Da. Odnosno, da li ste za osnivanje fonda i ključno pitanje, da li ste za to, ako ste zaposleni na teritoriji grada Kragujevca i imate biračko pravo na teritoriji grada Kragujevca, da izdvajate od svoje neto plate 0,5%, 0,5. 0,5. Znači, ako je plata 30.000 dinara... Sad je ovih danas imao u glavi to 0,5. Jeste. Jeste, ali aflatoksinom, jeste. Znači, ako je plata 30.000 dinara, to je 150 dinara paklica duvana. Mesečno. Mesečno, recimo na 20 godina. A to znači u stvari kad se prevede na... 40.000 zaposlenih puta prosječna plata, koliko je 39.000 nešto, negde oko 70.000 evra svakog meseca. U taj fond. U taj fond. E, sad... Koji bi bio, po vašoj zamisli, humanitarni fond koji bi bio pri Skupštini grada? Da, da, Skupština grada, da, ta koja će da odredi komisiju, dvodomnu komisiju za trošenje sredstava. Da. Prvi dom komisije da bude stručna komisija, lekari sa našeg kliničkog centra i medicinskog fakulteta, a druga komisija, to je upravni nadzorni odbor, gde bi bio širok krug javnosti od rektorata, studentskih organizacija, medija, sindikata, zanatlija, privrede. A u ovom stručnom delu ljudi koji bi određivali da li zaista nekom treba pomoć. U vidu dokumentacije. Pošto budimo ipak... i malo možda i nije vreme za to, ali ima i onih koji zloupotrebljavaju te situacije, ima i onih koji lažno se predstavljaju da im treba pomoć, idu po zgradama, normalno, traže od ljudi. Pa mi smo, da vam kažem, mi smo toko ove akcije podneli krivične prijave MUP-u. Nismo hteli javnost da obaveštavamo. Jel? Mi smo u dva navrata nahvatili ljude da prodaju čestitke u Kragujevcu i priveli smo u MUP-u, mi te ljude gore u Erdogli, pa ih je posle Marisa dopratila dole do opštine, da prodaju čestitke pod lažnim izgovorom srce za danicu. I prodavali su dosta. Znate, da moguće, nego da nismo, nismo hteli u toku akcije da to objavljamo, ali evo prilika da kažem, znači čestitke ljudi su prodavali, to je organizacija Deci na dar. Da. I tužioc je konstatovan, mi smo podnijeli krivične prijave, to je bila prepošla subota. Eto, samo da kažem da, kad ste već napomenuli da ima tu radnih zloupotreba, ali ako je to Skupština grada formirala komisiju od stručnih ljudi, ako mi u Kragujevcu nemamo ljudi u kliničkom centru i u medicinskom fakultetu, onda ne znam ko će da ima od ovih okolnih gradova. Znači, radi se o nekom fondu koji bi bio, što se kaže, trajan i ne bi zavisio od trenutne garniture koja je na vlast. Da. To je neko telo koje bi bilo, pa bi bilo sad da li je gradonačnik ova ili ona, da li je u Skupštini ova stranka ili ona stranka, to nema veze. To bi bilo nešto što o čemu odlučuju građani. Ono što je možda najteže u svemu tome, prvo jeste prikupljanje 25.000 potpisa. Pretpostavljam da to i nekako može. Međutim, kada je u pitanju referendum, malo pre smo razgovarali, za referendum je potrebna velika izlaznost, ona koja se javlja vrlo redko. 50 plus 1. Da, to je ona izlaznost koja se javlja samo u teškim vremenima, istorijskim preokretima. Jeste. Zadnji put, malo pre si mi napomenuo, to je bilo 96. 96. godine imali smo referendum kada smo izdvajali 2-3% plate za infrastrukturne stvari, da, voda, kanalizacija, asfalt. A ovako kad je u pitanju politika, preko 50% izlaznosti, teško da je bilo možda i petog... Ma bilo je više. U tim nekim... Ma jeste, bilo je preko 50%. Ali pretpostavljam da ovde uz jedno udruženi rad svih, kao što si napomenuo, jedinstvo i političkih faktora, sindikata, medija, nevladinih organizacija, stručna javnost, građana, uz upoznavanje ljudi, pogotovo sa ovim kako bi taj fond radio i kako bi bile sprečene zloupotrebe, čega se ljudi naravno najviše i plaše, da bi onda to možda i moglo da se izvede. I isto da kažemo, to važi za grad Kragujevac, a sad okolne opštine koje gravitiraju našem Šumadijskom okrugu takođe mogu da, ja bi ostavio bi otvorena vrata okolnim opštinama, jer ipak Rača, Topola, Knić, Batočina, to su male opštine koje treba i njima pomoći, i tamo ima dosta, znate. Dobro, Srđane, ono što je bitno, to je da se ovog puta pokazalo, i to moramo da i tu temu načnemo, pokazalo se da država jednostavno niti može,
a niti ima para i sredstava, niti zakonski rešeno, zakonske rešenje za probleme kao što su bili, kao što je Danica. Pa ne, to su uopšte problemi koji nisu na listi sa koje može da se povuku sredstva iz Fonda zdravstvenog osiguranja. Znate, i cela opšta se situacija u Srbiji takva da i nema para. Sad će neko da kaže ima para za ono, ima para za ono, a za ovo nema para. Da, tam je tema posebno bila ovako degutantna, znate, ima para za, ne znam, koncerte, a nema za ovo. To su potpuno različite fioke, da tako prosto objasnimo. Baš tako. Znači, nije pitanje da li ćete ove godine da imate za Đurđevdan vatromet, a nećete da imate za ovo. Drugo, pojavilo se, ti si i odbornik u Skupštini grada. Pojavili su i komentari kao, ne znam, grad je dao pare za ovo, grad je dao pare za ono. Grad Kragujevac je u prošloj godini, koliko ja znam, pomogao svakome ko je došao po pomoć. Da. Pretpostavljam da onaj ko je otišao po pomoć, a nije došao, nije dobio pomoć, da bi odmah to objavio u medijima i tako dalje. Ali, opet kažem, ta sredstva su nedovoljna, znate. I grad, nije grad Republički zdravstveni fond, pa da... Kao što nije posao grada to da radi, kao što nije naš posao da radimo to što smo radili, odnosno da pomažemo nekoga, nego je posao države. Jeste. Država to sistemski nije rešila. Pojavile su informacije da će od marta meseca biti transplantacije u Srbiji, u Beogradu, da će od marta meseca biti sklopljeni ugovori sa tim klinikama i tako dalje. Nažalost, za Danicu je to već kasno. Nisu li samo pitanje transplantacije srca, već imamo i druge stvari, znate. Znači, da će tek biti sklopljeni neki ugovori na državnom nivou i tako sad imamo u Kragujevcu akciju za Janka, evo vidjeli ste u medijima da treba 3 puta po 10.000 evra. Da, pitanje koliko je bilo. Pa evo, država tu ništa nema. Za ovog dečka što je bila skoro predstava u pozorištu za lečenje matičnim ćelijama u Kini, znate. Znači ima toliko ima. Da, ljudi. I ove poruke koje nama stižu poruke u ekoparku gde ljudi traže neku pomoć. Zato mi moramo da nađemo snage, svi Kragujevci, znači nema sad ovde hoćemo, znači moramo da nađemo snage da svi zajedno stanemo iz ovoga i da formiramo taj fond, taj humanitarni fond. Kako će se zove, da li će biti Svetozar Andrej Andrejević ili to ajde neko odluči javnost ili Skupština grada Kragujevca, neko od debata, nije bitno kako će fonda se zove. Najmanji problem bitno kako ćemo ga zvati. Bitno je da sistemski rešimo punjenje fonda, to je najbitnije. I posle naravno kontrol i nadzor. Da. To se podrazumeva. Koliko je po tebi, pošto si dosta iskusan i godinama si odbornik u Skupštini grada, znaš te procedure otprilike. Koliko je po tebi potrebno vremena da se sve uradi? Ja sam sad uzao zakon o referendumu. Tamo piše zakon da od dana prijavljivanja MUP-u da ste počeli da skupite potpise, imate rok samo 7 dana. 7 dana da skupite 25.000 potpise. Jeste, 15%. A od dana podnošenja zahteva koliko skupština ima pravo da... Pa 15 do 60 dana. Znači ovo je nešto što u suštini treba da se uradi brzo. Pa to se mora da radi pre godišnjih odmora. Znači, referendum mora da bude prva polovina juna meseca, ako hoćemo da uspemo. Ili da odložimo za septembar. Ali to već više ali ako je 7 dana rok ovaj, ako je to tamo, to znači sve treba do, ako se krene, primjera radi, sledeće nedelje. Yes. Znači, to treba do polovine marta ćemo znati da li imamo ili nemamo inicijativu. Pa dobro, dok uđemo u pripremu kompletne dokumentacije, ali recimo da... Ako u martu mesecu bude prikupljeni potpis. Da, u aprilu znamo, imamo potpise. U aprilu ćemo imati 25.000. Mi ako budemo imali 25.000 potpisa, mi ćemo verovatno imati 50% izlaznosti. Da. Jer da. To samo po sebi će govoriti. Pa i treba malo političke stranke preko svojih mesnih odbora da se malo uključuje. A ne... Da. Samo to mora izbore. Da se uradi u svakom slučaju. A idu onda... izbori za mesne zajednice. Da. A eto prilike malo da se ljudi aktiviraju ko hoće kad da bude izbori član. Za mesne zajednice? Mislim da je 6. ili 6. jun. Tako da. Bio je... Mislim da je tako, u junu. 6. Da. Ili... Možda treba to spojiti zbog troškova dodavanja svega toga. To ne bi ja to spajao. Ne bi ja to spajao s tim. Je to ipak ne bi to spajao. Tako to mora bude datum odvojen samo za referendum. Da će biti jedan ili dva dana i to može da se sedne da se razgovara. Evo, može, dva dana smo ustav usvajali. Da. Možemo i referendum usvajamo dva dana. Da. Subot i nedelje, znate. Tačno. Da bi se dalo više vremena ljudima. Pa dva dana, Bože moj. Pa šta je sad problem? Da. I to da radim. Da li ste vi iz Ekoparka Ilina Voda imali neke razgovore na tu temu sa predstavnicima Skupštine grada? Nismo. Niste, znači. Ali pretpostavljam da oni su na toj liniji. Pa dobro. Zašto ne bi, pa ovo je jedna normalna inicijativa i dobra. Su, i oni su pomogli Danicu. I zbog njih, jest. Da. Dobro, to je znači otprilike nešto što bi mogli da očekujemo da se desi u prvoj polovini godine. Mi do 15. juna moramo da imamo referendum. Već posle, znate kako počnu godišnji odmori, narod odlazi i posle hladi se sve situacije. Sad dok je još to
A do trenutak. Tada nam ostaje da se nadamo da će država nešto sistemski da reši. Pa međutim, iako država sistemski reši, opet će se postaviti pitanje sredstava. A mi moramo da mislimo globalno, da delujemo lokalno. Tako kao i mi u Ekopark. Da. Znači, to mora da radimo. Znači, mi da pravimo i fond za nas, za našu decu i našu omladinu Kragujevca. Država što radi, nek država radi svoj posao. Da, mada se mora priznati da država tu ima... Mi sad možemo da skupljamo i dva duple potpise. Pa da skupimo potpis, jedan je za ovaj referendum za naš fond, a drugi je za usvajanje novog zakona. Da. Ili izmjenu postojećeg zakona. Ne znam šta je bilo u Hrvatskoj prošle godine, da li su oni donijeli neki nov zakon u Hrvatskoj. Ali opet kažem, zavisi od priliva sredstva u budžetu. Znate Srbije u kakvom je stanju. Svi smo toga svesni. Niko nije došao ovde sad od juče pa da ne zna kakve priliva sredstva uopšte u budžetu, ne samo u gradu, već i na nivou republike. Jeste, sad. I šta i ako oni donesu zakon, pa kažu, ok, sve to što više do sad nije bilo, bit će na listi, a para nema. Pa i to onda nije rešenje. Mi imamo zakon, ili imamo zakon o lustraciji, pa jel se sprovodi? Da. Pa šta? Pa na kraju imate i ovaj zakon o kontroli kvaliteta, pa laboratorija nije napravljena već ko zna koliko godina, a dobijene su pare od Evropske unije i svaka nova, evo onaj bivši ministar je dva puta otvarao svečano laboratoriju, a ona i dalje ne radi. Znači, jedno je ono što kažu kad žaba digne nogu da se potkuje, jel to tako vidi, i jedno je donošenje zakona koji su po evropskim standardima, a jedno je ono što se zove primjena tog zakona. To vam je, znate kako, sad malo da karikiram, ali to je kao ono kad odete u banku i vidite sve obučene u odela, siva sa kravatama, jer je to po standardima tih banaka svuda u svetu, pa onda i leti kad je 50 stepeni, oni su u tome, umjesto da neko kaže ljudima skinite te kravate ili obucite nešto lakše da možete da dišite i tako dalje. Znači, ne treba se držati ni kao slep nekih odredbi, odnosno nekih primjera koji postoji u svetu, jer svaka na kraju krajeva okolina i tako dalje daje svoje rezultate. Jest. Pa pretpostavljam da će ova inicijativa naići na... Mi planiramo koliko već sredu, četvrtak, da organizujemo preskonferenciju, vidjet ćemo da će to biti Šumadijski okrug, zato što je to pokretač Ekopark, da. Najbolji Šumadijski okrug dole, i da ćemo pozvati sve političke stranke, sindikate, medije, da dođu crkvu našu, da se crkva to uključi. Da. I onda da se tu crkva uključi, da sednemo, Boga bi da napravimo crkvu, dogovor. Pogotovo posle one vesti koje je objavljena da ona je u onoj crkvi Milion. Tamo u Beogradu, ovako lagano milion evra u kešu izneo, pa to je strašno. Znači, tu ima više para u crkvi nego u bankama, to je neverovatno. Tako bi barem možda moglo da se protumači to. Ali jedno zajedničko delovanje svih onih koji deluju, sada jedni možda i protiv drugih, što je ipak na kraju krajeva i dozvoljeno u političkoj borbi i zato i služi demokratija i politička borba, nemam ništa protiv toga, ali oko nekih stvari zaista treba biti jedinstven. A ova inicijativa za formiranje ovog humanitarnog fonda koji bi na kraju krajeva pomagao svima nama ovdje u Kragujevcu kad mu to zatreba, a nikad ne znate kad će nešto da vam zatreba, to vam je kao krv. Znate, ljudi stalno apeluju dajte krv, dajte krv. Ljudi o tome ne razmišljaju dok ne udari u glavu, što kažu. Slađene, šta da kažem, očekujemo vašu konferenciju za štampu već koliko ove nedelje, očekujemo što pre da se krene sa tim, jer ja mislim da nema tu vremena za gubljenje. Nema. I da nema ni razloga da se mnogo čeka. Ne kažem da sada treba, što bi neki rekli, iskoristiti ovo situaciju dok je taze sve. Ali... Ne, ali je zaista ovaj slučaj bio težak nauk za sve one koji su ljudi koji su pomagali. Primili su vrlo teško to što je naravno porodica pre svega najteže, a onda i svi oni koji su pomagali. Ljudi su volontirali, stajali danima po tržnim centrima, skupili ogromna sredstva, nije mala stvar skupili toliko para u gradu u kome nema para. Januar mjesec, kad malo ima para, januara. Kada se nema ni za osnovne stvari, kad kasne plate, kasne ovo, kasne ono i tako dalje, ipak se pokazalo da grad Kragujevac, građani Kragujevca imaju svest o jednom, što bi se reklo, zajedničkom delovanju, da. Bez obzira, tu su davali i ovi i oni iz ove stranke, jesu. Iz one stranke. Mi smo imali štandove iz različitih političkih stranaka. Štandove smo uzimali. Samo što se nisu oni vidjeli da su, znate, sve stranke su izašle u susret i ponudile nam svoje štandove. To je sjajno. I pretpostavljam da će i sve stranke, ne vjerujem da će bilo ko reći ne ovoj inicijativi, pretpostavljam da će i grad stati iz ove inicijative i da onda
jednostavno ostaje još samo da građani se izjasne, a to vam je eto za sve nas koji radimo 150 dinara mesečno. A ja mislim da je to, to je onda sistemski ide preko računa, jest, i jest, ne vadite jest, što kažu iz džepa, jest, nego eto to vam ide tako 150 dinara i zdravo đaci, što baš se kaže tako, nije ništa strašno. I na kraju krajeva to vam je eto jedna, manje od jedne kutije cigareta. Da. Što bi se reklo, eto toliko je potrebno da bi se mesečno u fond slivalo najmanje 70.000 eura, što je cifra koja daje ogroman manevarski prostor tom fondu da eventualno, što taj fond može da se, da se puni i iz drugih, naravno, i ne drugih donacija, da, i tako dalje, da, i tako dalje, u izuzetnim slučajima kad zatreba i tako dalje. Srađane, hvala puno na gostovanju, želim vam mnogo uspeha, hvala. Sve što treba da pomognemo, tu smo, da li treba nešto da objavimo, da nešto pomognemo, svi mediji u Kragujevcu će, siguran sam, i radio stanice i TV stanice naravno ovo podržati, u to nema sumnje, kao što se to i pokazalo, i muzičari, i glumci, i celokupna javnost, ja se nadam da će to sve uspeti, i Bože zdravlje, da eto već do juna meseca imamo to sve već sistemski rešeno, pa onda da polako počne da se radi. Jeste. Kad neće država, moraju građani, nema druge. To je pa, tako. Građani su država. Pa dobro, ali znaš, ipak ima neko, što kažu ljudi, ima neko ko je plaćen da to radi, pa a izgleda da to ne radi kako treba da radi. Ne samo ova garnitura vlasti, nemojte pogrešno me razumeti, nego bilo koja da je, ovaj, nije to rešeno bilo ni pre 3 godine, ni pre godinu dana, ni pre 10 godina, ni pre 15 godina. Niti u zemlje u okruženju Srbije isto to nemaju rešeno. Nemaju rešeno i to, ali eto, na kraju krajeva ima ona rečenica Kragujevac u svemu prvi, pa eto, ima jedna lepa stvar u kojoj bi zaista mogao da bude prvi. Slađane, hvala još jednom na razgovoru. Hvala vam. Bio Slađa Rakić iz Ekoparka Ilina Voda, čovjek koji je zajedno sa svojim druženjem Ekoparka Ilina Voda pokrenuo inicijativu za formiranje humanitarnog fonda. Čuli ste, zvuči ovako sasvim jednostavno, ali put do formiranja humanitarnog fonda je vrlo težak i komplikovan. Da bi to bilo sistemski rešeno, potrebno je pre svega da se skupi oko 25.000 potpisa, pa da Skupština grada raspiše referendum, pa da izađe 50% i plus 1 od ukupno upisanih birača da bi referendum uspeo, i naravno da na referendumu 50 plus 1% zaokruži odgovor da. Nadam se da će Kragujevčani, građani grada Kragujevca, oni koji imaju biračko pravo, imati dovoljno svesti da pre svega podrže svojim potpisima ovu inicijativu, a onda ako su je već podržali svojim potpisima, da je podrže i na tom referendumu, i da Kragujevac pokaže celokupnoj srpskoj javnosti, a i šire, vidite, to nije rešeno ni u okolnim zemljama, da neki problemi ipak mogu da se reše i onom klasičnom i najboljim načinom, a to je samoorganizovanjem građana ili građanskom inicijativom. Obaveštavat ćemo vas naravno kako se stvari razvijaju. Već u četvrtak, petak bit će prva konferencija za štampu, o tome ćete već sve saznati. Eto, to bi bilo to što se tiče osnivanja humanitarnog fonda, i dalje slušajte ono što se zove Iz glave. Iz glave. Iz glave.